kurvetinu, crne magije i nju ih usu, u usta im se posere. Kurvo jedna. Ajde, razvojite se, molim vas. U usta ti se posere. I tebi ih usi je mini. Ta kurva stara da priča o meni. Da sere. Se obraćam, da tužim ovog čovjeka za sve ono što sam oprostila. Za sve. Lijepo ćete me sad izdati za svaku ovu uvredu i za sve ono što je bilo, sad ću mi tužiti. Jebem ti husu je minu upo usta. Nemoj da me vodiš, Miću, ja ti kažem, sad je kraj. Sad je kraj, sad će da dobije za sve ono što sam prečutala. Kurvo jedna usrana. Jebem vam ja majku. Za sve sad, za sve A to ti pišu novine. Da si pobacivala djecu, odnosila i ne znam šta. A mamu ti jebem, ti ćeš me gristi greba. Ja ti kažem Majku ovo. ti jebem u piću. Dobit ćeš šta trebaš da dobiješ. A popušit ćeš kurac ko što ga pušiš. Ja ti kažem, ja neću biti ovdje više ni momenta dok me ne budu izveli da ga prijavim. Nema više. Jebem li ti ja majku. Nema više. Treći put me već ogrebala, izgrebala. Treći put. Pa znam ja, razumiješ me ti kako ona mene usvađa i u priče navodi. Kurvetina će mene naviklo se to. I kad nismo zajedno tako bilo. I kad jesmo. Znaš, ona njena kurvetina raspandirkača stara ide po novinama i priča. Nema kurvetina pametnija posla, pa priča po novinama. Kraj, kunila se s ovim ocem da hoću da podnesem Malo po meni, malo po Delanu, malo po ono. Nabijem na kurac i tebe je minu i husu. Jebem ti materi, tebi je mini i husi. Sa mnom nema biti razumiješ. Što ti husi na husu. Jebem te usta, jebem ti pokojnog brata, onog što je radio i njega ti jebem. A je mini kurvetini staroj crne magije što čara mene i Dejanu i psuje. A to je Martina pričala, carec i norma. Odmah da ste me izveli, Darko, momentalno. To je kurvi staroj što priča. Momentalno da ste me izveli. Da ja slušam ovo, jeli? Ove uvredi da slušam, ja milosti sveti, jebem ja. Vidite konaci se Ja lijepo ti ružno, možda mi ne prijateljski. Konaci se konac da će vidjeti za ovo. Ovo je svega momenta.